Ajde. Ivana, snimaj kak vežem. Čekajte, ne mogu na 15. Čekaj. Ajde, hoćete napraviti potez. Ivana. A daj. Ajde, Maks. Da, Mimi. I da ide Mišo, žirafa. Ne znam da pređe, ne, nikak ne može. Dobro. I Buraz. Kak ti Icke ni jednu loptu ne zguraš u gol? Nije prvi šap. Aj. Da si je bar potkopao, bio prekrsan gol. Ajde, dođi stan, aj. Ovako, pazi. I koliko je to? 36-32. Molim? 36-32. Okej. Neki potez, dosadna je utakmica. Evo ti potez. Nemoj